Gde ste ljudi? Danas ćemo snimati Clash Royale. Inače, prva sam arena jer sam tek počeo danas da snimam. Prije prilike sat vremena sam skinuo. I cilj mi, evo imam 353 trofeja, ako možda vidite. I nadam se da će vam se svidjeti ovaj serijal. Cilj mi je da dođem do arene 4. I to je to. Nadam se da vam ne smeta moj facecam jer je gore ugao, ali dobro. Ne sad, ovo je prvi video sa telefonom. Inače, telefon mi je Huawei P9, možete ga vidjeti u unboxingu. I nadam se da će vam se svidjeti serijal. I sada ajde da nađemo protivnika. Našli smo ga. Nadam se da vam ne smeta zbog facecama. Ovako. Inače, tek sam počeo, pa ne znam kako šta da stavljam. U komentarima pišite kako da igram taktike neke i tako to. Pa gledat ću isto ja na internetu nešto oko taktika i tako to. Ali da ne dužim dugo, hajmo na gameplay. Evo, pala moja prva kola. Ovaj izgleda pustio je tek posle. Pa to ti je kasno. Mislim, u stvari nije kasno. Sad mi samo treba fallball. Pa ja nisam primetio da mu je još zmaj, kako zove, imao više healtha, ali dobro. Ako bude malo bio čutljiv, to znači zato što je fokusirano se na gameplay. Sve što sam se sad ja tako vidio, svi idete. Dobro, ajde. Veze niko neće da napadne dragona. Sad pek napad. Sad krećemo. Stavit ću jednog gianta ovdje. I stavit ću, u stvari, čekam Valkyriju da stavim. Eto, zato što Valkyrija je sad ovdje. Po meni Valkyrija je mnogo jača od Peke, ali Peka je dobio zato što njegov turret ga štiti. Ne znam stvarno zašto je bacio ovaj fireball, uopšte mu nije bio potreban. Evo ga bonus. Sada je naš. Ja mislim da mi pobeđujemo ovdje. U stvari za sad i ne. Za sad i ne pobeđujemo. Mnogo se loše bacio. Imam ideju. Sad ću baciti ovako kabeline. I Peku. Samo Peku nemoj. Dobro, ajde. Ajde, pobedi. Ne. Probat ću sa giantom nešto. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ajde. Tako je, pobjeda, prva pobjeda. Sada idemo na drugi dio. Ok, još jedna pobjeda nam treba da uđemo u diviziju. Stavno govorim diviziju, sam navikao na FIFA u arenu 2. Inače, što se tiče kanala, planiram da snimam 2, jedan sa mojom sestrom i jedan ovako moj. Sad što se tiče ovog sa mojim, bit će sad mnogo češće klipovi, zato što dok ne nabavim slušalice, bit će blogovi i tako to. I ovako, bit će, eto, ovo. Sad nadam se da on neće meni donesti ko. Ja mislim da ću ja
Da, ja mislim da ću da. Ovo je Izvini. Da. Ja mislim da bi tu trebao da stanem, jer da, ušao sam u Arenu 2 i eto, da, Arenu 2, znači minione, ovo sve smo lakovali. Sada samo da otvorim još ovaj chest. Okej. Dobro, nikakve karte, za sad ovo ništa neću upgradat, jer još skupljam coinse, hoću kupit nešto od ovog tepika, to želim da kupim i onda ću posle sve upgradat ovo. Sad mi je kamera bila ovako, dobro. Ja mislim da bi to bilo to od ovog snimka. Ako vam se svidao, lajkujte, šerujte, subscribeujte, to bi puno značilo i to je to. Vidimo se u sljedećem snimku. Ćao!